Čekaj, Ceco, brate, ti znaš Ikca i Relju, brate, iz VIP-a? A, brate, ja ih ne znam, ali jedan moj ortak ih dobro zna, brate. O, čuo sam da su momci bruka, ono. Ne, znači, pazi, oni, znaš kakvi su to momci? A oni, ma znam ih ja, brate. Oni, brate, oni dođu, oni vide... Ona dvojica? Oni vide, malo Misliš probaju... Relju i Ikca? Relja i Ikca, brate. A, brate, VIP. VIP, brate. Aha. Dođu, vide, probaju, oni odu, brate. I nikad nemaš problema. Pa, brate, ja ih znam odavno, brate, znaš šta, mislim, odradili smo nekoliko jačih kombinacija, brate. Pa ne, ti mi kaži, druže. Brate, oni, pazi ovako, brate, oni mi se najave, dođu kroz 15 minuta, donesu lovu, brate, ja im tresnem, brate, sve na sto, završim, spakujem, izmerim, odnesem, brate, sve gotovo, za 15 minuta gotovo posao, razumiješ? Mnogo korektni momci, ono, Brate, ono nikad nije bilo problema, nikad ono... ni sa mnom, ono. Brate. Samo dođu, najavi mi se, ono, ispuštuju me maksimalno, uvek flaša pića, uvek nešto lepo, razumeš? Dođu, Ja probaju... imam naručim parfem, brate, znaš, ja više gotivim, ono... Odu, bre, gospoda, bre. Zbog pičaka, znaš, Gospoda, parfem. bre, ono, pa da, devojke ih vole, mislim, to je normalno, bre.